Vendo, vendo, ó. Ono možda nam... Hoćete li ono kapu, ima ona kapa u kesicu? Ne, ne mogu nju. Nego, samo bez šećera sa malo mleka i... Šušić mi ide u selu 15 km daleko od Podgorice, kod železničke stanice Spuž, na imanju od 20.000 kvadrata, drži negde blizu 1.000 životinja. Počeo da se bavi uzgojem životinja, znači kada je imao nekih 8 godina iz hobija i to radi skoro 30 godina. I vrlo uspešno od toga živi, kaže da jako lepo može da se živi i da svako ko ima zemlju može sigurno da ne samo preživi, nego zaista izdržava porodicu i apsolutno fino živi od toga što će da uzgaja stoku ili da se bavi poljoprivredom i da je greota, da oni koji imaju zemlju jednostavno je ostavljaju zapuštenu. On se bavi jednim specifičnim načinom držanja stoke, to je nomadski način držanja stoke i živine koji je davno zaboravljen, čak i negde i zabranjen. Međutim, kao što možete vidjeti, ovde je sve ograđeno. Psi mu čuvaju imanje i sve se životinje žive u jednoj harmoniji, divno je, hrane se zajedno, žive zajedno, tako da je ovde jedan pravi mali raj. Mi ćemo s njim da popričamo, a mogu vam reći da savete koje ćete čuti u emisiji su zlata vredni. Ajmo. Nalazimo se u Donjim Crncima, 14-15 km daleko od Podgorice, kod železničke stanice Spuž, sa mnom Šušić Mido. Mido, ćao. Hvala ti što si gost emisije Sasvim drugačije. To je jedan čovjek za primer, jedan fenomenalni farmer koji se, verovali ili ne, bavi nomadskim načinom držanja stoke i živine kao što su nekad radili naši stari, znači, to jest njegov deda, recimo tako, odgajao stoku. A ti ćeš mi objasniti, znači, da objasniš našim gledalcima šta to znači. To je, otprilike, pušteni su na slobodu, je li tako? Znači, nema to nekog ograničenja, oni uživaju ovde na tvojih 20.000 metara, koliko ti je plac, je li tako? Jeste. Prvo želim da pozdravim vaše gledalce. Znači, ovim sam počeo da se bavim, znači, prije 30 i nešto godina kao dijete, prvo iz ljubavi, hobija. Znači, sa 8 godina, da kažemo, jer je mladolik čovjek jako. Sa 8 godina sam počeo da se bavim, prvo je to bio hobi, kasnije koliko sam mogao, pomalo, držao nešto sam držao u Podgoricu kao dijete, kasnije smo počeli na selo. Međutim, kako je vrijeme prolazilo, to je došlo i do biznisa, do posla, znači da se miče, da se proizvodi. Prvo sam počeo sa proizvodnjom živine, sa inkubatorima da se proizvode pilići i ostala živina ukrasna. Međutim, kako je vrijeme prolazilo, došla je i porodica sa nekih 20 nešto godina. Pošto nema posla, nije bilo niđe, morao sam da se privikavam i da se snalazim da preživim. Znači, počeo sam da držim farmu svinja domaćih. Na bar par godina počeo sam i da držim farmu mangulica. Međutim, uzgredno je dolazilo. Nabavio sam nekoliko ovaca rase žuja, zatim sam nabavio... Što je redko, znači ovdje? Što je redko, sa Crnu Goru vrlo ih malo ima, što se kaže, za naše uslove ne postoji bolja sorta ovce za naše uslove, okolina Podgorice i Podgorica. A zašto? Zašto? Zato što je to ovca koja može da se napase bilo gdje. Ona ima specifična nepca koja mogu da priđu, što se kaže, kada potpuno zemlja izgori. Ona ima tu sasvim dovoljno, što druga ovca nema da se dosta nase napasa. Eto kako je Ćemovsko polje, tu ima čovjek koji ih drži, njih stoji nešto komada. Svaka je debela kao šljiva. Znači, što je izuzetno karakteristično za današnje uslove, što bi planinska ovca tu krepala od gladi. Ta ovca je sasvim debela i normalna. I njeno je meso, ona je malih gabarita, ali za to je meso, najslađe meso koje postoji što se tiče ovce. Čudo se nisi odlučio da imaš više? Imao sam 30 komada i pošto 30 komada treba čoban,
a ovoliki mi posao stoji na vratu, znači šanse nije bilo da sam mogao. Ostavio sam 4-5 komada čisto samo za familiju, da imam, što se kaže, za konzum, porodični konzum, ni za što drugo. Boga mi, mislim, u odnosu koliko ti životinja imaš, evo mi ovdje nismo ni spomenuli. Prvo da kažemo da je ovo jedna edukativna emisija za sve farmere i bilo bi dobro da svi pogledate. Saznaćete stvari koje možda nikad niste čuli od čoveka koji je kao dete, znači kao hobi, mu je bio, znači, to što je počeo da gaji piliće, imao je, kako si rekao, jednu patku, jednu svinju i jednu, imao je 80 piliće koliko. I tako si krenuo, znači, i da ti do sad nije dojadilo, nego si shvatio da je u stvari u zemlji potencijal i da je povratak na selo nešto što je, da kažemo, ono blago Crne Gore i koje ljudi mnogi ne shvataju, nego eto domaćinstva. Trunu očevine, dedovine, zemlja nam je neobrađena i ljudi kukaju da nemaju šta da jedu. Ako god ima zemlju, može da živite. Kako lepo, je li tako? Da vam kažem, sela Crne Gore su potpuno opustjela. Crna Gora je jedna izuzetno zdrava sredina. Znači, neiskorišćena zdrava sredina. Imamo vode, što malo koja država u svijetu ima. A to je najveće bogatstvo jedne države. Vode, planine, šume, neobrađena zemljišta. Kad vi ne možete da nađete u selo da nas dvije krave, ne možete da nađete 50 ovaca, gdje je nekada bilo po hiljade ovaca, na hiljade govedi. Danas su ljudi, svi smo se skupili u grad, to se kaže, u baru smo svi došli, u jednu baru. I svi čekamo neku milostinju. Ko će da nam da milostinju, socijalu? Čovjek pored zdravih ruku i nogu. Mene nije jasno da može da traži od države. Ne daj Bože, ima bolesti, tima ljudima treba da se pomogne. Ali zdravom čovjeku dovodimo radnike iz okruženja da nam rade u agrokombinat. Naši ljudi neće. A svi tražimo i niko nam ne valja u državi, ništa nam ne valja u državi. Tražimo milostinju, tražimo pomoć. Zašto? Ja nikome ne bi dao. E sad ovako, kad kažeš tražimo milostinju i pomoć, ti si se obraćao više puta za pomoć, recimo u smislu mehanizacije, da ti čisto pripomognu, jer ti sve sam radiš na ovom imanju koje je ogromno, zaista. Prije 15 godina sam tražio kredit, znači nije mi odobren. Poslije toga par godina čovjek koji je dolazio iz Ministarstva poljoprivrede kod mene, rekao je da predam zahtjev, dobio sam od opštine Podgorica, dobio sam 3000, znači ne od Ministarstva poljoprivrede, nego sam dobio od opštine Podgorica 3000, koje sam, što se kaže, ubrzo i vratio. Tražio sam mehanizaciju, da mi se odobri mehanizacija, jedan put, drugi put, znači niko mi se obratio, nije niko ni došao da vidi što imam i kako imam, znači uopšte niko mi se nije obratio na imanju, niko nije ni došao, mene, znači, iskreno da vam kažem, sad trenutno jedino što bi eto neki benefit čovjek da ima za povraćaj od te mehanizacije, da mi bar umanje tu cijenu mehanizacije, da. Znači za ovo mi drugo više krediti ne trebaju. Samo mi reci, izvini što prekidam, znači mehanizacija tebi treba za šta? Za obradu zemlje, dobro. Znači koliko mi uzimaju ljudi koji imaju traktore, koliko mi uzimaju za zemlju, za obradu dobro. Zemlje, znači ja to iz zemlje ne mogu da izvadim. A tebi treba, znači, da poseješ šta zbog životinje, jel' tako? Djetelinu, strana žita, cveklu, repu, to što mi je bitno za stoku, jer ja se bavim organskom, 90% organskom proizvodnjom hrane. Mene treba, znači, ja 90% hranim svinje na kukuruz, ječam, pšenicu, djetelinu, lucerku, cvekla, repa, znači ono što su nekad ljudi davali. I to je najjeftinija proizvodnja mesa i najkvalitetnija proizvodnja mesa. Ako moram da ih držim na koncentrat, mnogo mi je ljepše da pođem, da kupim to, da se ne mučim mnogo. Znači, plus što je hrana skupa, ja ne mogu da uvezem hranu kao poljoprivrednik, ne mogu da je uvezem, uvoze je drugi ljudi. Ako je, na primjer, tamo 100 kila žita, 11 eura. Mene je 40 kila džak u koji nema 40 kila. Znači, bilo ko nekada izmjeri džak koji kupi u prodavnicu, nema 40 kila. Prodaju ga 9 eura. I gdje ima mene tu? Znači, to su cijene. U Srbiji je toliko džak koncentrata.
Da kažemo samo da ti ovde imaš oko 100 svinja, od kojih oko 70 mangulica i 30 mangulica i 30 domaćih svinja za priplod. Da kažemo, one su ti za priplod. Mangulice imam 20 ženki za priplod, ostalo su na zimad, manja, veća, uglavnom oko te cifre se vrti, oko 70. Dobro, njih je jako bilo teško i uvesti, jel tako? To sam preko moga prijatelja prije, pa ima jedno 15-16 godina kad sam ih uvezao, znači mangulice. Uvezao sam par mangulica. Dobro. Tada, muško i žensko. Kasnije sam zbog krvi uvezao kad sam od njih rasplodio nekoliko ženki, jer ona vrlo malo kote, znači od jednog prasića pa do pet prasića, one obično kote 5-6, neka se desi da neka okoti 7 komada, ali to je... Znači, to se desi od 30 svinja da jedno koti 7 komada. A čekaj, koja je razlika, molim ti, objasni mi, između mangulice i obične svinje? Pa razlika između mangulice i domaće svinje. Mangulice izuzetno sporo napreduje i njena prava zdrelost za ovo zašto se koristi za sušenje jeste minimum da bude stara 2 godine. Da bi nabila, što se kaže u našem narodu, sapunicu ili bijelu slaninu. Koja ima pozitivni holesterol. Aha, e sad mi objasni kada je slanina zdrava. Znači, kada možemo da prepoznamo da jedemo zdravu slaninu, a kada znamo da ne bi trebalo ni u kom slučaju da kupujemo slaninu? Ovako, da vam kažem. Slanina svaka kada se suši, ona dobija od bijele do žućkaste boje, do boje limuna dobija slanina kada se suši, domaća slanina kako se nekad radi. Znači, dobro. Od domaće slanine. A od mangulice je slanina specifična. Znači, ona kad se kolje je potpuno, potpuno bijela kao snijeg. Slanina sa strana, koja se zove pančeta ili kako se u narodu već kako se kaže, ona je red mesa, red slanine. A meso je roskaste boje, znači, ili vuče na ljubičastu boju. I ona je izuzetno specifična. Kada se sasuši, bukvalno pomiješaju se boje. Ima toliko meka, ona je meka. Meka, znači, nije da se drobi. Od domaće svinje, kada se hrani na leb... Znači, slanina se od domaće svinje ne drobi, je li tako? Drobi se u slučajima kada se hrani lebom. Znači, ljudi da nas pribjegavaju, znači, hranjenju leba, masnoću veliku daju stoci, znači, što je... Kasnije to nije dobro za genetiku. Znači, svinja oprasi se jedan put, dva puta, dolazi do problema, dolazi do veterina. Svinja ne smije da bude utovljena. Svinja za priplod, ne smije da bude uopšte utovljena. Mora da ima neku određenu težinu. Kažu ljudi, nije debela, nema to veze. Ona je bitno da daje zdrav genetski materijal. Dobro. Znači, što više lucerke, što više stočnog brašna, što više kukuruza, što više ječma. E sad mi reci, znači hleb se ne daje zbog aditiva, je li tako? Jeste, pa hleb je pun aditiva. Čekaj, ali ako ja umesim domaći hleb, onda je to druga priča. Kakva je to veze ima sa hlebom iz... Svi tražimo domaći hleb, parče domaćeg hleba. Bilo gdje u restoran tražimo parče domaćeg hleba, ne tražimo hleb iz... Tako je, znači kako nama, tako i da kažemo životinjama, jel? Je, normalno. Ako ćete da se bavite ovako kako se ja bavim, znači ljudi mogu, ovo je najjeftinije držanje. Da ti imaš neke tajne zaista i vrlo duboko razmišljaš i vrlo si duboko u ovome što radiš i drago mi je što pričamo sad o ovome, da razbijemo iluzije nekih ljudi koji misle da su, ne znam, zato što su im debele, ne znam, svinje ili zato što su im debele kokoške, ćurke i tako dalje, da su sad postigli nešto u stvari. Rade stvari na pogrešan način i opet jedu koncentrat, misle da jedu kao zdravo zato što možda pasu na njihovim imanjima, ali... Da kažem, ćurka za godinu dana, domaća ćurka, za godinu dana starosti ne može da ima preko 3-3,5 kg. Ako se hrani onako kako treba. Kako treba da se hrani, kako se nekad držala. Ćurki se da šaka žita ili šaka pšenice i ćurka ide čitav dan, obilazi livade, kupi skakavca, kupi insekte, čisti zemlju, znači da nije ptica, insekti bi pojeli ljude. Znači, svaka ptica je, znači, kad ne stanu ptice, ne stanuće ni ljudi, i ljudi će da ne stanu sa pticama, sa pčele. Znači, kome? Pčela je jedino ko oprašuje voće. Ako nema vjetra, ko je taj ko oprašuje voće bez pčela? Reci mi, molim te, da pomenemo, ti ovdje imaš i nekoliko koza ovih... Rase Alpina. Jeste, koje daju koliko litara mlijeka? Pa jedna koza daje, ova najbolja koja je koza od njih, ona daje 6 litara mlijeka.
znači na držanje njoj, pomalo dam zobi, znači da joj se po 300-400 grama zobi, da joj se pomalo stočnog brašna. Znači to je to što ja dajem, znači za kozu. Dobro. Koja mliječi. U vrijeme laktacije, kada se koza, kada se ojari, znači prvi ja dan, joj se uopšte ne daje, daje joj se što, kažu stari, što jeftinije sjeno, što lošije sjeno. Jer tada koza sama po sebi, instinkt koze daje da luči što više mlijeka. Znači, ljudi tada navale sa hranom, misle da su čudo napravili, to je mnogo opasno za stoku. Aha. Znači, kasnije, kada ćete da imate što više mlijeka od koze i toga, da je u zimskom periodu se daje kukuruz, da stoku ima što i uobično pred večernje sate, da stoku ima što da grije. Znači, to sam od mog pokojnog oca čuo, to sam od moga djeda čuo. I pokazalo se delotvorno kod normalno. Tebe. Normalno, stoka mi je zdrava, nema bolesti, nema uginuća. E da, to je jako važno. Ti uopšte znači, nemaš problema, Bogu dragom hvala. Znači, od kad držiš farmu, nisi imao problem ni sa nekim bolestima, ni živine, ni stoki, ni tako dalje. Da vam kažem, može da se desi. Znači, ne može čovjek ni od čega da se zakune. Znači, može da se desi da se razboli stoka, da se uzme hrana koja je buđava ili nešto. Da. Nije to moja krivica, to je krivica. Nije kriv ni onaj što je uvozi, ne može svako zrno da se zavuče, ali znači čovjek kad to primijeti, da stoka neće da jede tu hranu, momentalno treba da je makne. Ono osjeća, životinja osjeti već. Ako je kukuruz buđav, ljudi ga kišele u vodu, kuvaju ga da bi mu ga samo stoka pojela. Ljepše da bači 10 eura. I on posle jede to. Bolje da bači to 10 eura nego da ubije... Na primjer, ovcu koja mu košta 100 eura ili 150 eura, ljepše je to da baci i spasio je i sebe, svoj budžet je spasio je životinju. Ja izuzetno jeftino prolazim sa stokom, znači izuzetno jeftino, zato što mi je stoka puštena. Znači, imam li više posla? Imam. Ali znači, kad nekoga čujem na selo da se ne isplati da se drži pras, da se ne isplati da se drži ovca, da se ne isplati da se drži krava, koza, a ljudi, ako nemate što da joj date, pa privežite negdje pri putu, kozu. Pa evo livada, hiljade, hiljade rala jeste, livada. Jeste, jeste. Reci mi, molim te, ti imaš oko 500, koliko ima? Znači, 500 živine, dobro. Oko 1000 razno razne živine imam. E sad, ajde da pomenemo. Znači, šta imaš? Ćurke, patke, kokoške, pilad, imaš prepelice, morke. Morke, guske, fazane, golube, ove prepelice. Ti si imao jarebice, kamenjarke, jel tako? Nekad sam držao, imao sam izuzetnu, da kažem da se zove farma, farmu prepelica sam nekad imao. Imao sam matično jato koje je graviralo oko 200 komada, što je znači, što mislim da nikad niko u Crnoj Gori niti je imao, niti će u skorije vrijeme da ima. I išlo mi je to od ruke, bukvalno svako mi se jaje izvodilo kao da je prepelice. E sad mi reci tajnu, molim te, da jaje bude lekovito, što isto ljudi ne znaju. Pa da vam kažem, jaje od prepelice ljekovito. Nije ljekovito zato što je prepelica ta ženka koja ga nosi ljekovita. Ono uopšte kao ženka ljekovita nije. To mnogi ljudi misle da je ženka ljekovita, uopšte ona ljekovita nije. Svako jaje koje je oplođeno, to je jaje ljekovito. Znači, bez petlića. Ljudi izbjegavaju čak da stave 4-5 mužjaka na jednu ženku. Na 4-5 ženki jednog mužjaka. Što znači, neće žene da dele, jel da? Znači, što je normalno. Mužjak jede, kaže džabe, nije tačno. Znači, mužjak je taj koji daje ljekovitost jajeti. A znači, ako ne pođe vam onaj čovjek koji uzima kod vas ta jaja ili osoba koja kod vas uzima, ako ne pođe, je zadovoljna, ako joj nije bolje. Kako? Eto, to da znate kad kupujete, znači prepeličija jaja, sve ovo da vam bude u glavi kada znači, dolazite u neku familiju koja vam nudi zdrava prepeličija jaja. Znači, nije svako prepeličija jaja zdravo. Isto je tako i od domaćih kokošaka. Dobro. Znači, domaće jaje od kokoške. Ako nema dosta pjetlova među živinom, znači, ta jaja uopšte nisu ljekovita. Reci mi, molim te, za jaja koja su bez holesterola od ćurke, recimo... Ne, nije od ćurke. Nego od... Jaje bez holesterola je od lehorke kokoške. I to samo... I to samo 7 dana. Ne lomanka i loho kokoška, nego samo lehorka. To je ta starinska vrsta kokoške. Ona potiče... Ova lehorka potiče iz Njemačke. Čekaj, a zašto 7 dana?
samo 7 dana. Toliko je to jaje što se kaže i taze i freško. Dobro. Jaje se ne koristi od jednog dana, što ljudi traže freško jaje jednodnevno. To Aha. jaje uopšte dok ne sazrene embrion u njega, to jaje nije ni ljekovito. Jaje se koristi od 24 sata pa naprijed, što malo ljudi zna, znači dok ne... I tako i od prepelice. Ako jaje zamrzavate od prepelice, i ako je... visoki stepen zamrzavanja, to jaje uopšte nije ljekovito. Isto tako, ako je velika temperatura, ta jaja nisu uopšte dobra ni za ljude, dobija se salmonela, dobijaju se razne bolesti. Znači, morate redovno u ljetnjem periodu, mora čovjek bukvalno svaki sat vremena ili 40 minuta da ide i da kupi jaje. Neko dođe na vrh 3 dana pokupi jaje. A 3 dana na temperaturi 40 stepeni i to kupi, to se da nekom djetetu, da se nekom bolesniku. Pa što je čovjek napravio sa tim? Kako znači, možemo da vidimo kad se otvori jaje, znači da je stvarno jaje zdravo? Jaje od jednog dana. Dobro. Kad se snese od jednog dana, to je lako i da se primijeti. Znači, jaje se momentalno prosipa. A kad stane jedan dan, jaje se ne prosipa. Isto tako, kad jaje prođe period od 8 dana ili 10 dana starosti, isto se prosipa. Aha. Znači, ako se već drži u hladnjače, u neke tamo savremene ove gdje se jaje čuvaju, Bogu hvala, ovo sad ove farme koje su po 100.000 živine i po nekoliko hiljada živine, ta jaja moraju da se stavljaju u komore i to da se zaštite i tako. Ali ovo kako ja držim tu, znači tu je nosilja oko stotinak nosilja. Znači stotinak je nosilja, ostalo je druga živina, pilići, mali, veliki, srednji, kokoti. Druga živina, znači mene dnevno ima, na primjer, od njih 50-ak, 60 jaja. Znači... Ti imaš inkubator. Jeste. Kako znaš, znači, koje, čije jaje i otko je ptice, mislim, to je si već izvežbo, ali koliko, recimo, koliko koja nosi, znači, koliko koje jaje treba da stoji u inkubatoru? Pa da vam kaže, najprije ko se izvodi, to su prepelice. Dobro. Znači, prepelica... Možemo samo reći da prepelići jaja leče koliko bolesti? Pa, kažu 24 bolesti. Eto. Ja... Nisam doktor koji to može da ustanovi, ali dobro, već je to niti bi želio tome znači, ali to je ostalo u narodu, tako da su jaje od prepelice ljekovita. Dobro, znači, kažeš da se prvo znači prepeliće jaja. Po kvalitetu su najprije prepeliće jaja. Dobro, i koliko ona stoji? Ona stoji u inkubatoru, znači 17. dan izlazi. Neki dobro. Je 16. neki 17. dan. Živina, kao sva živina kokoški, to znači sve kokoške stoje 21 dan. Fazani stoje 23 do 24 dana, tako i jarebica kamenjarka, 23-24 dana. Poslije njih ide morka koja se leže od 24 do 27 dana. Sve zavisi od do. Znači, od 24 do 27 dana. Mnogi ljudi griješe pa bace jaja, ako mu ne izađe 24-25 dan, baci jaja, a on u stvari izađe 28 dan. Ćurka i neke vrste pataka leže 28 dana. Znači, ćurke i neke vrste pataka 28 dana. Paun leži 29 dana. 29 dana. Guska leži 31 dan. 31 dan. I obavezno za gusku što treba, što mnogi ljudi ne znaju. Nego kaže, neplodne su im guske, nisu zdrave. Znači, guska i patka, po mogućnosti, moraju da imaju vodu za parenje. Znači, ne mora Aha. da bude veća dubina nego 10 cm, da bude bilo kakvo korito, znači bilo kakva kanta, gabarita, metar sa metar ili... Znači, za guski patke ljubavne igre su isključivo u vodi. Jeste. I tu nema da se omaši onda. Jeste, nema greške. Znači, pa ja dobro, nisu naivne. Guske kao dijete 10 godina, nikad guščeta nisam imao. I kad sam pošao na Novosadski sajam, pitan čovjeka koji je iznio... Ti si genije, mi do tebe ćemo da naučimo našta. Koji je iznio stotine i stotine guščića. Ja kao dijete ga pitan, pošao sam tu s jednim biznismenom, nekadašnjima ne sada počivši. Pošao sam sa njim na Novosadski sajam i vidim guščića, mnogo pačića, svega. I ja pitam, hoćete li mi reći kako uspijevate da proizvedete ovoliko guščića i ovoga. Ja rekao, imam guske, nikad nijedno pile nema. Ali bre, Crnogorac, pa imate li bar vode u Crnoj Gori? Rekao, ima. Pa
stavi veli malo vode gdje će da se pari veli guska i patka staviš vodu i nemaš problema. Sjajno, sjajno. Ovo može bude savjet i za neke ljude, da im damo onako dobru ideju. Recite meni, Mido, pošto ljudima je nepoznanica ove koke što, da kažemo, kljuckaju zmije ili ti štipkaju i tako dalje, koje su vrlo korisne, a malo su onako bučne morke. Ti ih imaš koliko? Pa trenutno ih imam oko 300-400 komada. Znači ljudima ne odlučuju se da uzmu recimo morke zato što eto tako su bučne, ali su izuzetno korisne, čak i njihovo jaje posle prepelićeg jaja najzdravije jaje. Sad objasni molim te, znači za morke šta možemo da znamo nešto o njima onako približno neki kratak kurs čisto o toj vrsti ptice. To je morka je donesena, ja mislim ne znam sad tačno da ne lupam, ali neđe krajem 18. vijeka je donešena u Evropi. Dobro. Morka. Morka je pustinska kokoš. Ona potiče iz Afrike, zato je njeno jaje izuzetno tvrdo. Znači, jer tamo ima dosta neprijatelja, kao i ovdje što ima morka, ima dosta neprijatelja. Od svih, znači, ovih punica, lasica, lisice, jastreba. Znači, to su znači, veliki neprijatelji morke. Koliko je god ona jaka, žilava, znači, njeno je meso izuzetno meko, kvalitetno. Jaja su, znači, po kvalitetu, najbolje jaje, ono uopšte štetno nije. Nju možete da držite u vinograde, u baštu, znači, ona ništa neće od povrća da ošteti, neće paradajz, neće grožđe, jedina njena mana je njena bučnost. Znači, ali ona čisti krompir, čisti zlaticu, čisti bube. Gdje vi morate, što se kaže, da kupujete pesticide, da prskate, da zaštićujete. Zar vam nije bolje dvije morke i ljudi uzimaju zdravu hranu? Ali nije samo to, čekaj, mi ovdje smo okruženi, živimo među zmijama, miševi i ne znam. Znači, ona je veliki neprijatelj zmije. Znači, u ovom sistemu, znači, naš narod ima bojazno o zmija. Znači, ona ne ubija zmiju da je pojede. Ona znači njenim čipkanjem. Štipkanjem, dobro. One do te mjere zmiju i štipkaju da zmije ugine. To je važno da znate da je meso zdravo. Ona ga ne jede, ona miša ubija, malog miša, juri pacova kada je to u mogućnosti, poljskog miša, znači to sam gledao x puta, znači gdje juri miša, gdje ga stiže i ubija ga. Znači, ali morka, ona se kreće u jatima, ogromnim jatima. Znači, sada 20, 30, 10, kad dođe sezona parenja, proljeće, kad dođe april mjesec ili prije aprila mjeseca, neki period ako je to prije vrijeme, morka se odvaja u manjim jatima, po 5, 10 komada, po 3, 4, po 10, 12, znači to su obično jata koja se kreću, svaka ima svoju teritoriju. Nijedna morka ne upada drugoj morci u teritoriju. Znači, one imaju svoje teritorije svaka... Šta je sa mitarenjem? One se nikad ne mitare. Morka se nikada ne mitari, ona samo mijenja boju perja. Znači, ona mijenja boju perja, nije kao živina, kao guska. Kakve su to boje, koje su to boje? Pa ona od kamuflažne boje, znači to kao zebraste boje zaštitne, kao pile. Dolazi kasnije do jedne tamne boje, isto zaštitne boje. Kasnije dobija, imaju tri varijeteta. Ima je srebrna, bijela i standardna boja. Dešava se šarena da ima. Indigo morka je, to je bastard, postoji ta boja indigo morke, ona uopšte nije plodna. Znači, to je onaj bastard koji se zove, ali izlazi u toj boji. Naprimjer, isto, i čurka je isto kvalitetna. Znači, isto je neprijatelj, veliki neprijatelj zmije i čurka. Onda... I ovdje, da kažemo, proći ćemo da vidimo živinu. Imaš i zečeve, imaš oko 15 komada, ali ti si radio jednu jako pametnu stvar. Da ne bi dolazili miševi zbog zečeva, ti imaš i mačke. Jeste. Psi ti čuvaju imanje, inače si veliki ljubitelj pasa, imaš i koliko? Ima desetak pasa. Desetak pasa, inače i... Na imanju mi je 5 pasa. Dobro. Neke sam dao na obuku. Znači,
inače sam ljubitelj lova. Da kažemo da ti se dešavalo da ti potruju pse, recimo komšije i tako, jel? Dešavalo mi se to x puta. Znači, kad sam imao nekad prije 10-15 godina, imao sam izuzetne lovačke pse, goniče, koji su, sada da ne lupam, znači svaki lovac dobro zna koliko dobar pas vredi. Imao sam dobre zečare, imao sam 6 dobrih zečara, znači što su bili izuzetni kerovi. Imao sam ponude za prodaju, da ih prodam, nije sam uopšte nikad ne prodajem kerove. Znači, kerove koje podižem na imanje ne prodajem. Samo da kažemo da se da kerovi piju kozje mleko, jer rekla sam da neću reći u emisiji, ali moram da kažem ih. I jaja. Čija jaja? Kokošija jaja i prepeličija jaja, to je obavezno. Pričamo o kozi, zato. Znači, toliko se dobro hrane da bi čovjek poželeo da bude pas na imanju u kom se nalazimo. Zaista, zato što Zadnje što bi makao sa imanja, znači i to je pas. Da. Zadnje, to je moja najveća ljubav. Pa dobro, odlični čuvari s obzirom na veliki broj životinja. Ja predlažem da mi krenemo polako u obilazak, onako baš mi mame pogled sve životinjice koje se šetaju, a tek ćemo da pustimo neke pa ćemo da nastavimo priču dok budemo šetali. Može li? Može. Mido, jesu pitome, hoće li da se maze? Hoće. Hoćemo da priđemo nekako, ajde. Evo, možemo ti samo konzervice, onda će odmah da priđe. Imamo li nešto da im damo da jedu? Sad ćemo i da imalo žita samo donesem, odmah će onda da dođe. Jere! Jao, beba, kako je slatka! Žujte! Kako se zove? Ovan mali, znači, jel? To je žujan i malo jedni. Ćao! A ćao, lepotice! Nju sam uvezao iz Srbije, tu kozu. Imaju li imena? Ne, Šljivka. Šljivka? Ćao, Šljivka. A prelepe su stvarno. Znači, baš dosta mleka daju. Jeste, ta koza tu daje 6 litara mlijeka. Ona sam čula da može i do 10, jel' tako? Pa može do 10-11 litara u Srbiji daju, ali to su koze. To su koze koje se drže štalske, koje imaju sve što se kaže, sve medikamente imaju koje im se daju. Dobro. Možemo li da uhvatimo ovog malog? To je jagnje malo. Ovo jagnje? Malo, teško. Teško, jel? Teško se može uhvatiti. One će sad da tu da su polivadi. Pogledajte kako su lepi. Žujice. Eto, male, a ovaj... To je žuja crnogorska, znači autohtona sorta Crne Gore, koja je, to je najslađe meso. Najslađe meso, kod nje su jagnjadi izuzetno mala, ali kvalitetna. Znači, kvalitet je mesa, znači, one se jedan put godišnje jagnje. E, lepotice, hvala ti. Oće ti da mi... Oho! Sve će ona naći. Oće da mi pomogneš. Ajmo. Hranite ih, Zoko. Evo, hranite se komu vama, život. Hajde, priđi, hranite se komu. Eto se tamo hrani. Odi. Ovidi, ova oće sve. Ajde. Šta je to? Hodi. Volo. Ajoj. Miće, daj ovoj, Miće, ovu zgodi ovamo kozu. Ne vredi. Ko prvi njemu devojka? Aru. Daj, Miće, ona će da ti dođe. Znate kako je mekano krzno.
Eto ti je sad. Lepotice. Nema, pa pojela si sve. Sve si pojela. Dosta imamo malo i drugima. Tebi krava muče. Tele. Imaš i tele? Ajde ga vidimo. Ajmo tamo, ajde vidimo tele. Evo jedno divno telence, znači sorta buša. Lili, Lili se zove. Da vidimo. Evo Lili, kažu devojčice da se zove Lili. Lili, ćao. Eto im je tamo, hranije. Lili, ćao. Hoćemo da mu damo, a? Vidi, Lili, vidi šta imam. Da se upoznamo nas dve. Ćemo da se upoznamo nas dve prvo. A? Lepoto. Lepoto. E, vidite, imali nešto slađe od ovoga. Zlato, kako se zoveš? Milica. Evo, Milica, samo ovako da se okrenemo prema kameri. Evo, ova devojčica isto pomaže svom tati. Imamo još jednu drugu koja se sakrila. Dođe ovamo, žabo jedna. E, kako se ti zoveš? E, evo, okreni se da te vide kako si lepa. I šta pomožete vi na imanju? Šta radite konkretno? Šta pomognete? Ne radimo baš puno posla. Dobro. Nekad nahranimo koze ili mazim za čiće. Stvarno? Ja skupljaš jaja? Retko. Retko, a voliš da ručkaš? Je voliš da dođeš na imanje ovde, pošto u gradu živite inače, da kažemo? Volim. I koja vam je životinja omiljena? Ti gore mangulice kad budeš. Pa stvarno, znači ti si na tato, tebi? Konj. Konj? Pa imamo li konja? Imamo i konja kako ne. Imamo, ali trenutno nije tu. Nemoj da pričaš da imate i konja. Imamo, imamo i konja. Pa vi ste čudo, koji zoološki vrt, znači mogu da vam zavide. Ko je dao ime? Zorice, bravo, super si ime dala. Lili, ajde ti ručkaj, a mi idemo dalje u obilazak farme. Ćao! Ja sam grlata, sad ne znam ko je glasniji, ja ili oni. Znači, ovde imamo koliko petlova, reci mi? Pa ovdje ima oko desetak petlova ima. Tu taj boks ima oko desetak petlova, ima i ovamo. Znači, ukupno ima oko... Pa na cijelom imanju ima oko 100 petlova. E sad mi reci, ja sam čula da su guske odlični čuvari, jel to jeste, istina? Jeste, jedna od najboljih čuvara, znači što se tiče živine, to je najbolji čuvar. Znači, nagovijesti svakoga njenim krištanjem. Gusani znaju nekad i da ugrizu. Da? Znači, gusan zna i da ugrize. Koja je razlika, molim ti, između gusana i guske? To po kljunu ili... Pa, da vam kažem, kod gusana je obično duži vrat. Aha. I visočije na noge. A ženke su niže na noge i kraćeg vrata. Tako, ako ne volite pse, a treba vam čuvar, kupite guske. Eto vam solucija. Znači, alternativa ove. Ovaj petao je prelep, jer on nešto poseban. To su italijanke, to je italijanka srebrna, to je izuzetno dobra nosilja. Znači, ne, ovaj petao, znači. Jesu, to je srebrna italijanka. Dobro. Mada je sad njima mitarenje, znači ta živina se sad trenutno mitari, kao što vidite ima dosta perija. Da, nismo rekli da je mitarenje, znači menjanje perija. Jeste, mitarenje je menjanje perija. Pa ja imam ima... utisak ovde kao da sam u nekom vojvođanskom selu, kao da nismo u Crnoj Gori kad gledamo ovu živinu, barem ovaj kavez ovde. Vojvodina u malom. Da, baš mala Vojvodina, jeste. Ti si i preuzeo čak i recepte neke jeste, sve, iz Vojvodine, jeste, sve, vezano znači, za kulen, se... za pršutu. Za sve znači što sam sprema od mangulice, sam recepte dobio od prijatelja iz Vojvodine. Bravo. Znači, tako da u Crnoj Gori, nekad je Crna Gora imala dosta mangulice, ali vremenom, kako je mangulica skoro napredovala, znači, počeli su da se drže domaća svinja koja dostiže 200 kg, jer mangulice, tako reći, za kratki period što ljudi žele, neisplativa. Znači, neisplativa. Njoj treba 2 godine da bi postigla tu težinu. Reci mi, ovde imamo ove morke, znači o kojima smo pričali. To je samo jedno jato morki, tu oko njih ima oko 50 komada. Dobro, imamo male pačiće. Jeste, ima pačića, znači... ima guščića.
Male guske, da, jeste. da. To su lehorke. Reci mi, ovo paduanka. Znači, koje su ovo vrste ptica ovde što imamo sa... Nije to ptica, to je kokoška. Kokoška koja ima frizuru. Paduanka. Evo, aha. Paduanka, francuska rasa, ima ih i ovdje i tamo. Evo, žene bi im pozavidele kakvu frizuru imaju. Sad ćete da vidite. Čekaj, reci mi, molim te, gde si nabavio ove kokoške? Tu rasu sam, ona potiče iz Francuske, iz Paduana, mjesta Paduan u Francuskoj. Čekaj, ove sa zlatnom grivicom. To je boz boja, boz boja, ona je, to je njena standardna boja. Dobro, a ove crne? To je pećanka ili rugovski pjevač, kako ga, ili turski pjevač, sve zavisi kako ga ko zove kod nas. Uglavnom, to sam dobio nekoliko jaja, bio od prijatelja s Kosova, te mi je dobio, nije bio nekoliko jaja, to se izleglo, iako sad da probam da ih podignem. Imao sam ih nekako stotinu komada njih. Znači, ovo sad je eksperiment, otprilike. Pa dobro, imao sam ih nekako stotinu komada, po nekoliko komada nabavim, čisto eto da, što se kaže, da čovjek promijeni malo, ono rasu ne može. Da kažemo da si nekad po 7000 jaje uspevo da ovaj... 90. godina mjesečni izvedeš. Kapacitet je bio 7000 i nešto mi je bio mjesečni kapacitet. I zašto si smanjio broj? Pa da vam kažem, počeo je veliki uvoz živine, u veliki uvoz pilića. Tako da već postajete ti si konkurent državi, je li tako? Da, dobro, konkurent državi. Čim ovi ljudi koji uvoze, on uzima tamo pile 20 centi, 50 centi. Ja ne mogu da platim za te pare čak ni struju Crnoj Gori. Znači, tako sam se odlučio da uzimam skuplju živinu, ona jest i kvalitetnija i sve. Znači, da nas je vrlo malo je mušterija koji traže zdravu hranu. Vrlo malo je njih. Znači, ko uzima ovu hranu, on zna što uzima. Znači, ti ljudi znaju što kupuju. Ali za plate koje su kod nas, znači, ljudi ne mogu da se pruže da plati kilo ćuretine 10 eura, kad mu je ona ćurka tovna 4,5 eura. Nećemo bez vas da snimamo. A koju koku najviše volite, ili gusku, ili patku, ili ćurku, ili šta vam je najmilije vama dvema lepoticama? Patka. Patka, tebi? Stvarno, ali ima neka ovde da mi pokažeš? Ajde, ajde da uzmete neku patku da vidim ja. Hoćeš li ti da pustiš sad patke i sad ćemo da ih puštimo sve, znači, da ih sad ćemo da prisustvujemo, znači, puštanju. E, da se sklonimo mi odavde. Evo, sad neke izlaze. Samo se vi izmaknite. Da priđeš, možda se mene boje, mene ne znaju. Evo ga, palo je jedno, ide ga uzmi, ide ga uzmi, brzo, brzo. Prisustvujemo borbi petlova, znači. Eno vam mangolice tamo među ovce i koze. Evo, doneli smo pače. Kako se zove? Ima li ime neko? Nisi mu dala mnogo ih, jel da? Ja mogu ja malo da ga uzmem? O, Bože, što si slatko. Pa ćao. Pa ćao, mili. Pa ćao, ljubavi. Najružnije pač. A kasnije će da izrađu pa nema veze, kao labud posle, jel tako, bude najlepše. Evo, nije najružnije. Uhvatili smo ga i slatko je. Evo, izvoli, Dušo. Izvoli. Evo tako. Dobro, petlovi su se smirili, možemo da produžimo dalje, pošto umeju da budu agresivni kad se biju. Znači, patke se odvajaju svojim jatima, guske u svojim jatima, da, svako ide na svoju stranu. Da, svako se onako ugrupisan, jel?
Ovdje se svi slažu. Sjajno. Ovdje je svako zadovoljan, svi se slažu. A možemo reći da si najzaslužniji za to ti, što kaže kad je domaćin, jel? Kako pa, treba sve znam. Drugo na svom mestu. Borim se da što bude im lagodnije, udobnije, što se kaže i stoka traži neki svoj kutak i svoj mir. Znači, životinje ne treba da se uznemiravaju puno. Dobro. Jer oni imaju svoj, što se kaže, svoj program. Svoj program. Znači, ovo je domaća svinja. Daj malo vode da ustanu mangulice. Ovo je domaća, je li tako? To je domaće tamo prase. Znači, evo razlika između mangulice. Mada ona u zimskom periodu znači dobije ogromnu dlaku. Samo da kažemo da oni imaju one lokne ovako. I mnogo su slatki, znači imaju frizure. I nisu, koliko sam ja čuo, da su pitome. Mangulica je izuzetno pitoma dok nema mladunče. Kad ima mladunče, postane strašno agresivna. Reci mi koja nema mladunče da mi nema pojede. Pa te nemaju mladunče, ni jedna. Tu svaka je noseća od tih ženki. Dađi, dađi. Tu je pet ženki i vepar. Dobro. To je vepar tamo, taj mužjak je tamo. Jel mogu nešto da ih... Aha, sad ćemo, vode. Sad će one da dobro. Dođe. Pa kada će mi se da dođe da pije. Daj životinju njima, tamo će se malo. Opa! Polako, nismo se upoznali. Neće ona da vas ugrize. Neće, pa znam. Ajde, da se sklonim da piju vode. Uuu, kako se ljuti! Ovo je... ove su sa imanja Karađorđevića, to sam dobio. Stvarno? Jeste, sa ovim resama dolje što vidite, ove mi ime na njih. Wow, pa ti si kraljevsko prase. Što je prava rijetko za njih. I dobio sam bio dva mužjaka. Od njih sam ostavio jedan dio, sam ostavio mužjaka ponovo za priplod. To su pitome tu ženke, mlade ženke po pet mjeseci. Bože, ovo je pet mjeseci? Jeste, pet mjeseci. Pa kako su to velike, koliko imaju? Pa tu oko 80-90 kila one imaju. Ćao ludače, neće ti ništa. Ajo, pa vi ste bebe, ali ste ogromne. Ove su, ovdje sad trenutno te su ženke za parenje, one su stare 7-8 mjeseci. Dobro. Ja malo ranije puštam, znači, svinje da se pare sa 7 mjeseci, 6-7 uh-huh. mjeseci. Neko čeka da napuni ona 100 kila. Mene se to nije dobro. Koliko oni tebi imaju kad se pare? Koliko Težine oko 90 kila. Dobro. Znači 80-90 kila, to je neka prava težina za... Mene se to najbolje pokazalo. Evo, došle su nam i guske i patke. Idemo sad da vidimo šta? Idemo sad da vidimo morke, fazane, golube. Dobro, a i fazane i golube. Jeste. Da, i to imaš. Jao. Znači, nabrojati samo, treba mi čitava jedna emisija. Pa, ja, a čekaj, šta su ove male ovdje? Kako? To su kokoti, isto, kokoti italijanske rase. Aha. Ovamo su peniksi. E, to sam te... Znači, ova sa kosicom što ima ovako frizuru, jeste, to je ona je mala, samo tamo ćemo da vidimo kosti, da vidite mm-hmm. gore da snimi nekoliko komada. Njih ima peniks, pešačko. Znači, jeste. Dobro. Paduanka peniks, ovdje su zašto morke. Zašto će ti golubovi? Koja je svrha njihova? Ovo je francuska modena. Ona je izuzetno, znači meso od tog goluba je izuzetno ljekovito, kažu za šećeraše. Mm-hmm. Znači da je taj golub strašno ljekovit. Ja sam ga nabavio bio toga goluba da bi ga klao za kad mi je majka bolovala, te sam golube bio nabavio da bi od njih proizvodio meso. Aha. I oni su se mene pokazali izuzetno, ima čak od 600 grama pa do kilograma težine. Stvarno? Znači da nije tako mali. Pa nekad je u Vojvodini u stvari bila kao specijalitet pačić i golubčići, što jeste, bi rekli. Jeste, golub, mladi golub, fazani. Mada ja dosta fazana i pustim napolje, uh-huh. znači dosta fazana koji se pripitome kasnije sa živinom. Znači dosta se fazana pripitomi sa živinom. Ove morke će sve kasnije da budu upuštene, ovdje ih oko stoji nešto komada. Ima još jedno jato, ima na
tamo gdje mi je kuća, ima još jedno jato oko... Mi ne možemo prosto da sve snimimo jer ih je previše. Zaista imamo ogroman broj, ovdje ima oko 1000 životinja. E sad ovdje smo došli do malih mangulica, jel da? Ovo je jedna krmača sa malima. I jao, vidi one tamo. Čekaj, pa kako ću da dođem do njih ako je agresivna, jel? A imamo druge. Mama, neću da dajem ruku, ova mama kaže da je agresivna. Neću da ti diram bebe, samo ako bebe dođe sama. Kako je brani? Pogledajte kako branim ovaj mladunce. Aha, samo dok ne gleda. To su različiti uzrasti. Kasnije, znači za 10 do 15 dana ti prasići idu svi napolje. Znači idu u prirodu. Dobro. I ti ih uglavnom prodaješ? Surove. Znači, najviše ih prodajem kad su odrasli. Znači, ovo je neisplativo, znači da se prodaje dok su mali. Njima jeste velika cijena. 100 i nešto eura je komad malog praseta, ali znači ta cijena nije isplativa. Gledajući, kad ja od 20 krmača nemam godišnje 25 prasića, znači prosek se fata, ne fata mislim dva prasića po svinji. Znači, tako da je... U svakom slučaju, bez obzira na, da kažemo da tebi 10 eura kilo čuretine, da ti je oko 20 eura kilo pačetine, tebi ljudi kupuju zato što znaju prosto da ti hraniš te životinje, možda jedini koga sam upoznala na ovaj način, sporo ti napreduju, jako se mučiš, sam sve radiš, ali nije žao zato što znaju šta će da pojedu. Da vam kažem, ljudi, svako ovo može da drži u Crnoj Gori. Znači, toliko je slobodnih imanja. U ovom prasetu znači da ima šume. Znači, bukvalno samo mu date kantu vode kad se vrati i šume, to je sve što to prase traži. Traži brlog kao divlje prase. Izvini, ali ovdje imamo nešto preslatko. Možemo li ovo da snimimo? Ovdje imamo ovo je za film. Ovi prasići ovdje. Znači, ovo je med. Ja bi ovo kući nosila. Ako ti jedno bude falilo, da znaš kod koga je. Pogledajte kako su slatki, a mama je ogromna, stvarno. Znači, ona je tri oprasila, je li tako? Oprasila je bila četiri. Jedno je uginulo, tri su ostalo. Ova je svako podigla, znači sedmora je oprasila. A kako su tako šareni sa tim prugicama? Pa to su njihove kamuflažne boje, zaštitne boje. Jer to je prase koje se drži u prirodi. Ja bi ih puštio napolje, ali znači ona je toliko agresivna da ja ne bi mogao da radim na imanje. Znači, ne bi mogao da radim ni imanje kad bi ih pustio. Znači, ona je toliko agresivna, ona štiti ono prase, kad cikne, ona napada svakog. Kao što treba svaka majka. Ona je izuzetno agresivna svinja. Dobro. Znači, ovi se već prasići hrane na kukuruz, energetska prekrupa, djetelina suva. Znači, to je to prase sve jede. E, samo još jednu stvar koja je jako bitna da kažemo za farmere, za one koji drže živinu. Znači, koji tove piliće, znamo za tovne piladi i tako dalje. Vrlo često smo čuli informaciju da pilići koji se uzmu od jednog dana moraju da se tove koncentratom u početku, pa posle ako hoćete da pređete na organsku hranu. Međutim, ti imaš jednu drugu teoriju. Znači, da ne mora da se uopšte ide na koncentrat i na početku. Da li je postojao koncentrat prije 60-70 godina? Da, ne. Nije postojao koncentrat. Postojao je kukuruz, pšenica, ječam, tritiktal, hjelda, znači postojale su, ne tritiktal, nego raž. Na te stvari su se podizali pilići, živina, prasići, znači prasetu se davalo kukuruzno brašno, sve. Danas postoje mirišljavi koncentrati. Ja da vam kažem, da sad ne budem, da sam, što se kaže, pametniji od svih. Ja dajem prasićima koncentrat do starosti od mjesec dana. Znači, do mjesec i pol dana dam prasićima koncentrat. Ne bi kaže da bi se otrgli, jer je tako i vrijeme, i vazduh, i voda. Znači, nije više izvorska voda. Znači, i voda ima i joda, i hlora, i svega u nju. Znači, što se daje. Ali znači, kasnije, svaki čovjek, ako je na selu, može da pokosi kolica trave, to je nekome dosadno.
Ali ovo prase će danas da pojede troje četvoro kolica trave, zar mu nije to jeftinije nego da upali koli da pođe da kupi? Čekaj, ali kad te pitam za pilot, znači ono je ovo licko. Ja miješam kukuruz, znači uzmem, ja dajem pilićima kad izađu iz inkubatora, dajem koncentrat za rast pilića, za rastog na pilot. Dobro. Znači taj koncentrat uzima. To im dajem 15 grama. To je jako skup koncentrat, da kažemo. Pa nije, 40 centi je kilogram, znači 4 eura je džako, 10 kila. Nije skup. Dobro. Znači kvalitetan koncentrat. On nije ni skup, ni jedan od tih koncentrata nije skup. Ali to je znači, do 15 dana, znači. Jeste. Dobro. Kasnije, svaka ptica mora da se hrani pšenicom, mora da se hrani kukuruzom, da se hrani ječmom. To je znači, i što više da je na ispustu. Znači, da je slobodna. U kvadratni metar zatvorite životinju ili u 5 kvadrata, pa svaka životinja će da oboli. Pa čovjek kad se zatvori u jednu prostoriju će da oboli. Znači, životinja traži slobodu kao i ljudi. Jedna interesantna stvar si mi rekao dok smo pričali o emisiji, to kad sam te pitala da li ti beže ove životinje, ti si rekao, a ko beže od dobrog? I to je jako lepa onako, rečenica i izjava, kad napravite nešto dobro, hoće li neko da pobegne od toga? Neće, naravno. Ne. Znači, ovdje se vidi da svi uživaju, svi su nekako u harmoniji jedno s drugim. Tako da, svaka ti čast, stvarno, mislim, baš ti me uševio. Hrane ima izobilje, zdrave hrane, znači životinje traže ispuste. Jedino što je možda, što je ovaj ranč, ja imam na drugim mjestima, imam i zemlju. Dobro. Što nije ovaj ranč veći, makar za 10-15 hiljada kvadrata. Da, ti bi znači, i to popunio. Sve bi to popunio, sigurno. Ništa, idemo da vidimo zečeve i one mangulice male, je li tako? Evo, idem da vidim zečeve, samo da nestanem na nekog. Tako. Jao, kako ste slatki. Opa, evo ga, uzela sam jednog. Ah, ovo je još manje, sad ćemo vodu upatiti. Uj bre, pa kako si sladak, tako. I kaže, ovako se drže, meni žao. Ovo je stvarno ovako ne, da se drže? Nego ne, nego se drži za ovdje, jer se svi krvni sudovi zecu u... ovako. Yes. A vidiš, sad se smirio. Iš, nisam znala ni to. Pa tebe, brate, svašta... ovo je najljepši zec, ovo je najljepši zec koji postoji. A jel moguće ovo? O Bože, dragi! Ovo je preslatko! Ćao! Ćao za srpsku televiziju! Ima li ime? Joj, lepoto! Koliko ima? Pa on je star oko 15 dana, 15 do 20 dana. A bebo jedno, pa dobro, neću ti ništa, pa presladak si pa jeste. Nema nikakvog sladaka oko prase drugo. Ne, stvarno, uopšte. I čist, i sladak, i divan. Gledajte kako je lijep. Dobro, evo da dovratimo. Ovdje im je majka. Evo vidite i zečevi, znači sve jede zajedno. Ajde, da im damo da ručkaju. Sad će svi da dođu iz zečeva. Deke, ajmo. Svi će da dođu. Ajmo dok ova velika ne pojede sve. Ne, sad će oni svi da dođu tamo. Zečevi nego su tamo pobjegli. Ajde, Zeko. Idi kod nje. Evo ih izlaze polako, mali šani. Jeste, svi svoje tu mame. Dolaze. Evo ga i zec. Pa nevjerovatno. Znači ono nije agresivno prema njemu, jel? Ne, ništa, nije agresivno. Znači ni prema životinji, nije agresivno bez prema čovjeku. Nevjerovatno. Znači da smo neprijatelji. Znači biljojedi i mesojedi žive zajedno. Nema mesojeda ovdje, ali žive zajedno. Pa dobro, ona, psi, mačke, prase može da pojede i, da kažemo, ono jede svašta ako bi mu dao. Znači i meso može da pojede. U prirodu sve jede, znači, pa to bukvalno kažem. Sve, i leševe da. I sve, znači, i lešine jede prase. Ona je poznata kao nečista životinja, ali jest. Ti je držiš čistom, tako da, hoću da kažem... I ženka dosta propane kada je na prasićima, znači izgubi veliku težinu, bukvalno kalira, propada na oči. Dok je kod prasića, ali kasnije se popravimo. Pa naravno, kod svaka mama. Dotera liniju, sredi se i to je to. Okej. Evo, lucerka za mangulice.
Hoćemo i drugim prasićima tamo da damo. Tamo ćemo drugima da damo. Ajmo. I ti bi da jedeš, jel? Pa da. Znači, to je hranjenje. Opa! Pazi da se ne uvališ tu. Nema veze. Ćao! Ćao, drugari! Opa! Sad smo ih i ukrasili. Mićo, evo, gdje su koze, mili? Prasići koji su slobodno pušteni. To je ova priča koju pričamo, znači, koji pasu slobodno, znači, ovaj po imanju. I kad treba uveče da se zatvore, oni budu zatvoreni. Evo, ovo ima loknice! Pa dobro, znači svi u zimskom periodu svi imaju loknice. Ima minival! Ekstra! Ovo je engleski pas, a onaj je tamo srpski gonič, onaj ker je tamo srpski... Čekaj, ovaj sad što laje je setar, dobro. Setar jeste. Imam kera... Čekaj, znači ovo ti je miljenik, je tako? Jeste, to su mi najomiljenija rasa pasa, su srpski goniči. Samo to što potiču iz Srbije. I imam kera starosti 17 godina, vjerovali ili ne. Pa ko je? Isto srpski gonič. Pa gde je on? Nije tu trenutno ni manje, on je neđe leškari po ladovini, ali 17... Ali ti njih vodiš u lov, jel' tako? Jeste, u lov, isključivo lovim zeca, znači to mi je najmiliji lov na zeca, ništa drugo ne lovim. Ćao, drugar! Pa ćao! Kako se zove? Mada, Bobilj. Bobilj? Ćao, Bobilj! Pa ćao! Pa ćao, lepoto! Pa tebi je prelepo. Ovo je moj novi drug, dođi mi idu pored mene. Hoću da ti se zahvalim za ovim fenomenalne informacije i ovu edukativnu emisiju koju smo mogli da snimimo zahvaljujući tebi. I ja mislim svako ko se odluči da drži bilo što od ovog što smo ovde videli će imati šta da nauči iz ove emisije. Pozdravljamo te i sledeći put se gledamo u emisiji o lovu, jel' tako? Znači ti nas vodiš u lov i to će biti jedna potpuno drugačija emisija kao što su sve ove naše. I imaš možda neku poruku za naše gledalce? Pa ovako, želio bih da se što više ljudi vrati iz selu, jer smo iz sela opuštjela. Znači da se vratimo ljudi, da se vrate prirodi. Mnogo nas je u grad, a gradovi su postali tijesni. Znači, mnogo ljudi su zapuštili svoje ognjišta, svoje kuće. Gubi se crnogorska tradicija, što je žalosno, jer smo bili jedan izuzetno dobri i čestitiji narod u Crnoj Gori. Počeli smo, znači, da nas ljudi, ako smo govorili da smo Crnogorci, ljudi su nas prepoznavali i cijenili. Danas je toga sve manje. Sve manje je toga u Crnoj Gori. Ne držimo se riječi, ono što je najvažnije kod ljudi, nemamo. Izgubili smo svoju riječ. To si u pravu, vratiti se o reči, vratiti prirodi, se, vratiti da, se prirodi, vratiti se ognjištu. Yes. Znači... Dobro, drugar, on je ovaj mali, imam 15 dana, jel' tako? Yes. I ovaj, ništa, ovim putem i sa ovim novim drugarom mi se odjavljujemo. Ovo je bila još jedna emisija, sasvim drugačije. Ćao, ću da poludim!